Evo, dragi moji, pravo je vreme da danas podelim sa vama recept za jednu ukusnu i jednostavnu poslasticu sa lešnicima. I zato ću ja danas za vas da napravim ovu brzu čoko nugat tortu. Kako se ona pravi, možete da pogledate u nastavku. Zdravo svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ljubi vas vaša Jeca Svaštarica. Danas sa vama želim da podelim jedan fantastičan recept. To je kremasta torta sa lešnicima. Za koru nam je potrebno 300 g mlevenog keksa. U keks ćemo dodati 125 g otopljenog butera ili margarina, svejedno. I jedno 3-4 ove supene kašike soka od ananasa. To ćemo videti kada budemo mesili koru, da li nam treba više od 4. Evo, ja sam trenutno dodala 4. Sada ćemo sve ovo lagano sjediniti. Dok sam mesila, odnosno pravila ovu koru, videla sam da je bila dosta suva, pa sam dodala, znači, još 2 supene kašike soka. Ukupno nam je potrebno 6 supenih kašika soka od ananasa. Evo, kora trenutno izgleda ovako. Ovde imam kalup prečnika 22. Obložili smo ga sa PET papirom i naravno isekli okolo ivice da ovako dobijemo lep oblik i da nam papir ne vidi sa strane. Sipali smo smesu za koru u kalup i sada ćemo je svuda ravnomerno rasporediti. Možete ovako sa špatulom, možete sa rukom, možete sa čašom ili sa kašikom. Važno da kora bude svuda jednako raspoređena, da posle imamo lep presek torte. Koru ćemo premazati sa pekmezom od šljiva. Možete koristiti bilo koji pekmez koji god imate trenutno kod kuće, to stvarno nije bitno. Važno da je neki malo kiselkast da bi dao lepšu notu i lepšu aromu ovoj torti. Evo, to treba da izgleda ovako. Zasad ćemo ovu koru odložiti sa strane. Idemo da pravimo sjajan, fenomenalan kremasti fil za ovu tortu. U jednu šerpicu sipat ćemo 200 ml slatke palake. Špored ćemo uključiti na srednju temperaturu. U pavlaku lagano dodajemo 100 g čokolade za kuvanje.
sačekat ćemo da nam se čokolada istopi i sjedini sa slatkom pavlakom. Za to je potrebno nekih par minuta. U otopljenu čokoladu i slatku pavlaku dodajemo 200 g mlevenih i blago proprženih lešnika. Dodat ćemo jednu supenu kašiku vanile i sve lepo promešati. Ako nemate aromu vanile, možete da dodate i jedan vanil šećer. Fil treba da izgleda ovako. Ostavit ćemo ga za sad sa strane da se ohladi. Posebno ćemo izmiksirati 500 ml slatke pavlake, ali tako da nam ne bude onako jako čvrsta. Pavlaka treba da izgleda ove gustine. U ulupanu pavlaku dodajemo prohlađeni fil sa lešnicima. Sada sve lagano izmešamo sa špatulom. Divan je ovaj fil, stvarno, vidite kako je kremast. Lešnici, čokolada, ljubitelji slatkiša uživat će u ovoj lepoj torti. Preko kore sipamo naš fil. Dovoljno je samo malo da se i protrese, da bi se ovaj fil svuda ravnomerno rasporedio, i tortu nosimo u zamrzivač sat vremena da bi se ovaj fil lepo stegao. Posle ćemo ukrasiti tortu po želji i po svojoj mašti. Evo, dragi moji, posle sat i po vremena, koliko je bilo u frižideru, ova torta sa kremom od lešnika je gotova. Evo, vidite kako sam je ukrasila po nekoj mojoj mašti. Od gore sam stavila malo lešnike da se vidi da je torta, znači, sa lešnicima, malo ovih čokoladnih mrvica, žele bombona, i dobili smo ovako jednu lepu i ukusnu kremastu tortu sa lešnicima. Nadam se da vam se recept dopao. Ako jeste, vi mi ostavite jedan like i komentar. Potrudite se da napravite ovu tortu, stvarno je ukusna i jednostavna, i verujem da će vam svakako uspeti. Pišite mi kako vam je uspela, da li ste je pravili. Podržite moj kanal i moj rad. Svima zahvaljujem koji me redovno prate, podržavaju. Zahvaljujem i onima koji me ne prate, naravno. I to su moji prijatelji. Tako da, vi uživajte u ovoj poslastici, naravno, ako je napravite. A mi se vidimo u nekom novom video receptu. Do tada, sve vas ljubi i pozdravlja. Vaša Jeca Svaštarica. Ćao! Evo, dragi moji, došlo je pravo vreme da sa vama podelim recept za jednu ukusnu i jednostavnu poslasticu sa lešnicima. To je ova čoko nugat torta koja nikog ne ostavlja ravnodušnim ni na izgled, a boga mi, ni na ukus. Kako se ona pravi, možete pogledati
u nastavku.